kolege su spavali, pa ćemo sami da idemo verovatno na skijanje, vidjet ćemo, možda ih probudimo usput, zvaćemo ih. Lep dan, lep vikend. Sve je lepo ovde na Koponiku, moramo priznati, zaista. I pustili su danas i Pančiće vrh, tako da moramo pohvalimo skijalište Srbije, tako. Biće divno, biće divno. Čujemo se sa staze posle. Šeherezada, Šeherezada, ti si mojih nada. Dobro jutro. Ja moraš jednom. Idemo da... Pa radimo, da, neki radi, da rade, pa neki da skijaju, neki da se... A nulo, mi svi ovde radimo. Kupaju, spavu. Mi svi ovde spavu, au. Mi svi radimo ovde. Da, da. Šako je lep dan. Neki. Neki rade, a neki se zezaju. Nedelja ujutru, idemo da... Svi se pakuju da idu kući. Je, yeah, idemo da probudimo Steparu, koji je sinoć Kuntavelu odradio. Pa da, da. Idemo da skijemo kasnije, vidjet ćemo, pridružiće nas i Kaća, kaže Kaća, moram ja da spavam. Tako da, sigurno je bilo dobro na seki. Tako da šaumau, verovatno. Yes, yes. Anulice, da? Kako si mi ti? Divno i nezaboravno. Kako školica, avanturica i to? Kako radi? Super. Prvi časovi bili juče. Juče prvenci? Tako je, tako. I školski časovi, mislim. Pa to. I šta kažu? Mi ćemo ovde. A gde ćemo tu, bre? Pa mi ćemo ovde. Piti ga prečica, nisam vidio. Pa nego kako vidi čovek stepenicu napravio. Wow. Aj. Tu malo pored Kamelota, malo vidiš kad otvore Karaman greben. Znaš da nisam... Vidi ga, gde si, džekirice? Jeste. Čekaj. Pa gde si ti, kako si lep, a? Pa bravo, bravo, pevamo. E, dobro. Ovo je Saki. Ćao, Saki, izvini, ovako levo ćemo od srca. Ćao. Ćao. Trenutno radi samo jedna staza. Ova kad bi se uredila, bila bi plava. Sve se spuštio dole u centar. Sem, one koje vodi za Duboku. Jedan Duboku, dva. I na Sunčevu dolinu, to su od vrha gore Pančića staze. Ova jedna koja danas radi, obzirom da nema snega, dovoljno je dosta dobro uređena. Počnem snimiti kako se spuštam niz. Evo malo kako da vidim, kako ide, kakav je pogled sa žičare. Pančići vrh, žičara, naravno, nalazimo se na najvišem vrhu na Koponiku. Malo je magla danas, nije sunce kao juče, ali je lepo vreme, bitno da nije kiša, sneg, oluja neka. Nije toliko hladno, vetar ne duva toliko, što je opet dosta bitno jer se ne smrzavamo. Idemo da se spustimo na 10 puta pa se javljamo sa podnožjem. Ćao drugarići! Ćao drugarići! Ej, kako vam se čini na stazi?
Evo sad. Pa da! Ne bi naišao na Stefanu! Je! Aha! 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 Sa! Sa! Tako zvano klizanje.